Recite mi, kada smo već pomenuli da će to biti kraj dečije nedelje, pretpostavljam da će i predškolska ustanova Čika Jova Zmaj izaći sa velikim brojem aktivnosti u okviru dečije nedelje, je li tako? Tako je. Dečija nedelja je od 2. do 8. oktobra. Svaki dan je specifičan na neki svoj način, svaki dan je, na primjer, ponedeljak 2. to je dan za dečija prava, pa imamo utorak dan za dečje stvaralaštvo i svaki dan ima svoj neki naziv i značaj. U okviru te nedelje mogu da napomenem samo da ćemo da posetimo bolničku grupu. Imaćemo grupu dece iz Nevena koja će da poseti našeg gradonačelnika. Imaćemo jednu humanitarnu akciju u vrtiću Neven i u Crvenkapi. Podelit ćemo igračke za decu jaslenog uzrasta i dosta toga. Druženje sa školama, međusobno druženje vrtića, imamo 6 vrtića, naravno posete i svašta nešto lepo.